Od 90. godina prošlog veka na ovamo, u ovom vremenskom intervalu gledamo da krunišemo njihov rad, njihov trud u toku godine i da maturantima podelimo prigodne nagrade. 63 je odličnih učenika, 10 je bilo na republičkim takmičenjima, 3 učenike je osvojilo republičku nagradu i 8 Vukovaca. I nagrađujemo najbolje maturske praktične radove koji su polagali sada maturu pre par dana. Našu školu je trenutno završilo 164 učenika, rekoh, to su učenici završnih razreda. Mi imamo 6 odeljenja koje ćemo primiti sada u prvi razred, to je 180 učenika. U 6 obrazovnog profila 180 učenika ćemo primiti u prvi razred.